Veoma sam srećan što danas mogu da najavim novi projekat grada Beograda i siguran sam da će ovo biti jedan od onih projekata koji će ostati upamćen u gradu. Svi oni naši sugrađani i sugrađanke koji imaju kućne ljubimce ili koji su imali kućne ljubimce znaju kakav je problem kada se desi da ljubimac ugine. Nisu imali gdje da sahrane kućnog ljubimca i to je zaista jedan ozbiljan komunalni problem u Beogradu koji postoji decenijama. Beograd je izdvojio negde oko 168 miliona, znači skoro 1.500.000 evra za izgradnju ovog kompleksa. Ovo će biti zaista jedno lepo uređeno mesto, znači ovo je u bloku 51 na Novom Beogradu, blizu Bežanijske kose i konačno će Beograd dobiti svoje groblje kućnih ljubimaca. I zato sam ja danas srećan jer je ovo civilizacijska stvar za Beograd. Možda nije najveća, sigurno kad je u pitanju novac, ali verujte mi, s obzirom koliki broj ljudi ima problem u vezi sa svojim kućnim ljubimcima, ovo je zaista civilizacijski napredak za Beograd i zato sam danas veoma srećan i zadovoljan.